Naš sagovornik danas je Aleksandar Gajšek, autor i voditelj emisije Agape, kao i vlasnik izdavačke kuće Agape. On će nam ispričati neke zanimljivosti koji se bude u njemu danas na otvaranju 65. Međunarodnog Beogradskog sajma knjiga. Da, mislim da bi za našu publiku bilo interesantno da čuju dve anegdote. Jednu sam lično doživeo, drugu sam čuo iz usta Emira Kusturice, našeg najznačajnijeg umetnika. Naime, pre 7 godina ja sam izašao iz bioskopa sa svojim sinom, 3. januar je tačno bio, veoma hladno vreme i kod Beograđanke smo on i ja čekali autobus 31. Iz daljine sam video jednog gospodina koji je čistio ulice, nosio je onu fluorescentnu odeću i nasmejao mi se. Ja sam se nasmejao njemu i on je polako prišao, pozdravio me, predstavio se i rekao: gospodine, ja mnogo volim vaše emisije, slušao sam ih mnogo puta i vraćao nazad, ali najviše sam voleo emisiju o Dostojevskom, gde su profesor Stojanović i Vladeta Jerotić govorili o liku i delu Fjodora Mihajlovića Dostojevskog. Ja sam, kaže, toliko puta to slušao da u jednom trenutku uzmem i slistim Braću Karamazove, zatim pročitam Zločin i kaznu i evo sada mi je još malo ostalo od Idiota. I kaže, pravo da vam kažem, nije mi baš tu sve najjasnije, negde, kaže, 20% razumem, negde malo više, kaže, ipak je on mnogo zahtevan pisac i tako dalje. I ispriča mi da je sreo na ulici Vladetu Jerotića jednom prilikom i da je sav oduševljen prišao i rekao: ja vas obožavam. A on kaže: gospodine, hvala vam na tome, ali da vam kažem, obožava se samo Bog. Čovek može da se voli i da se poštuje. Elem, ta priča zapravo ima jedan veličanstveni epilog. On je postao ozbiljan čitalac, zatim je upisao fakultet, završio master studije. Ja sam posle par godina video Arslana Bajramovskog na naslovnim stranicama svih novina, jer je to bilo ovako iznenađujuće i veoma jedna okrepljujuća vest, da neko u poznim godinama ima snage da uđe u svet knjige i da mu to na kraju donese zaista i neki benefit. Dakle, on više nije običan čistač na ulicama, već je dobio neku višu funkciju u svojoj firmi, dakle, za rad u kancelariji. A u skladu sa tim možemo reći da knjiga zapravo ima tu moć da pokreće ljude na stvari koje su maltene neverovatne. Svaki čitalac je za mene kao junak neke bajke. Uradili smo nekoliko epizoda gde smo analizirali bajke. Profesor Žarko Trebješanin kaže da svaka bajka ima strukturu zapravo naših etapa u razvoju naše ličnosti. U početku sve je u svakoj bajci presrećno, žive kao u nekom raju, je li tako? Dešava se nesreća, ubistvo, otmica i tako dalje. Junak mora da bude hrabar, da se suoči licem u lice sa tim naizgled nesavladivim neprijateljem. Tada dolazi pomoć sa svih strana i on rešava taj problem i svaka bajka mora da ima srećan kraj, inače nije bajka. Kada mi to čitamo još kao dete, mi nesvesno usvajamo poruku: uđi i suočavaj se sa životnim problemima, sa svojim sazrevanjem. Kao bebe svi smo ušuškani, jel tako, sve nam je potaman, svi nam čine, onda moramo da sazrevamo. Znači, ne smemo se plašiti tog sazrevanja. Bajka nas tome uči. Jedan od bitnih alatki u tom sazrevanju je zapravo knjiga. Zato mislim da ste lepo pitanje postavili i potpuno ste u pravu. A evo vam jedno svedočanstvo čoveka koji je zadivio čitav svet. Ja mislim da niko nije imao takav start u istoriji kinematografije kao Emir Kusturica. Da za prvih 5 filmova on osvaja najveće svetske nagrade. To nikome nije pošlo. Međutim, on nije bio uvek takav. On je bio mangup koji je voleo da ulicu, voleo se druži sa ciganima, voleo se potuče i tako dalje. A majka ga kritikovala: čitaj, Emir, evo ti knjiga, Emir. On kaže: knjige su dosadne, ja sa ciganima u Gorici uživam. Ali otac Murat je govorio: pusti ga, Seno, očepit će on jednog dana, i odvede ga na promociju Branka Ćopića. Branko Ćopić mu potpiše knjigu, on to pročita i očepi, počne da guta sve živo, i beletristiku, i filozofiju, i psihologiju. Naravno, istoriju umetnosti, to je posebno voleo u Pragu i tako dalje. Gledajte, da on nije ušao u svet knjiga,
džaba njegov genijalni talenat bi bio zarobljen tamo među jalijašima, jaranima, obitavao bi u nekim bircuzima i bio bi jako očajan. To je ono što i Albert Camus, kada završava Stranca, kaže stid će nas nadživeti. Ja mislim da govori o tom stidu da nismo izvršili naš pun potencijal. Taj pun potencijal bez knjige jednostavno nije moguć. Dragi Aleksandre, hvala vam na ovoj inspirativnim pričama iz života, kao i na vašim divnim rečima i verujem da će to za studente da bude pokretač na neka veća dela. Hvala vam najlepše.